Građevinska sezona u gradu i selima se zahuktava. Posle velikog sela gde se uvodi kanalizacija, počeli su i radovi na zameni starih i dotrajalih vodovodnih cevi u selu Veliki Suvodol. Radove su danas obišli Vladan Vasić, gradonačelnik Pirota, i Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Iako kalendarski je još uvek zima i često u ovim danima nije bilo moguće da se rade građevinski radovi, kao što vidite, zbog vremenskih uslova koje dozvoljavaju, građevinski radovi su već početi. Obišli smo početak izgradnje i izgradnja kanalizacije u Velikom selu je već u toku, a ovde su radovi na promeni vodovodne mreže u Velikom Suvodolu, negde oko 1400 metara vodovodne mreže će biti promenjeno i negde oko 800 metara će biti posle toga urađen novi asfalt. Ono što će ostati za naredni period, narednu godinu ili naredni period, je još otprilike 800 metara i vodovodne i mreže da se renovira i toliko isto da se asfaltira. Ali ja mislim da je ovaj posao za ovu godinu, za Veliki Suvodol, značajan. Biće ovo godina investicija. Do kraja građevinske sezone radit će se na više lokacija, poručio je gradonačelnik. Ove godine ćemo uložiti preko 200 miliona dinara u asfaltiranje u selima i u gradu. I moramo da dođemo, kao što smo više puta rekli, asfaltom do svake kuće, ali ono što mi radimo je da pre nego što asfaltiramo, promenimo vodovodnu mrežu, uradimo kanalizaciju tamo gde je neophodno i gde je potrebno i naravno bit će puno građevinskih radova ove godine, družit ćemo se. Ja se nadam da će početkom aprila početi i uvođenje kanalizacijne mreže u selu Berilovac, onda ćemo i tamo raditi na asfaltiranju. Dakle, svuda gde nedostaje infrastruktura uradit ćemo, ali kao što vidite ovde infrastruktura postoji, ali je stara preko 50 godina i ona jednostavno došla na red da se obnavlja. Radovi teku planiranom dinamikom. Vrednost ove investicije je 10 miliona dinara za zamenu cevi i dodatnih 6 miliona dinara za asfalterske radove koji će uslediti. Ovo je drugo gradilište koje javno preduzeće Vodovod ima. Vremenske prilike su takve da možemo da radimo maltene punim kapacitetom, a ja se nadam da ćemo sledeće nedelje otvoriti još jedno gradilište. U gradu će verovatno biti, ali kažem, trudimo se da koristimo ovo lepo vreme i da imamo što više investicija. Mreža, dužina mreže koju sada trenutno radimo, to je zamena vodovodne mreže, glavne mreže 850 metara, negde oko 600 metara su priključni vodovi, znači 1450 metara će ukupno biti zamenjeno vodovodne mreže u ovom delu sela. Vrednost čitavog ovog projekta je negde oko 10 miliona dinara, a očekujemo za 10 do 12 dana da te radove privedemo kraju, naravno zavisi od vremenskih prilika, ali to su neke ovako orijentacioni rokovi koje imamo. Prema rečima Nenada Antića, predsednika mesne zajednice Veliki Suvodol, svaka investicija u selo je značajna i dobrodošla. Nedostaje asfalt, ali i kanalizaciona mreža. Meštani se nadaju da će gradska uprava opredeliti novac i za te namene. Infrastruktura sela se nije menjala, ja mislim, značajno negde oko 30-40 godina, tako da nedostaju nam dosta stvari, ali to negde ima želja više, negde ima potreba, tako da vam kažem, najbitnija stvar je infrastruktura, putevi, vodovodne mreže, kanalizaciona mreža bi isto odgovarala, mada za to moramo da ipak pričekamo, jer ovaj deo ovde kod nas je malo nezgodan za izradu kanalizacione mreže, nezgodan je ne samo za naše selo Veliki Suvodol, nezgodan je za selo Mali Suvodol, za Blato, znači ipak to su sela koja su malo više udaljena jedno od drugih, ne može da se sve to stavi za jedan prečistač, mi to razumemo, ali ako bude bilo nekih donacija ili bilo šta, ako grad Pirot može to da odradi, odradit ćemo, ja se nadam. Veliki Suvodol nalazi se na 9 km od Pirota i prema poslednjem popisu ima oko 280 stanovnika. U selu postoji i osnovna škola, istureno odeljenje škole Vuk Karadžić za učenike od 1. do 4. razreda. Prvi program u okviru obeležavanja jubileja 80 godina profesionalnog pozorišta i 135 godina od pozorišnog života u Pirotu je predstava Naš sin u produkciji Beogradskog Hertefakt fonda koja je sinoć odigrana na sceni Narodnog pozorišta Pirot. U ovoj predstavi uloge tumače Dragana Varagić, Aleksandar Đinđić i Amar Ćorović. Ova priča koja je rađena po tekstu i u režiji Patrika Lazića govori o porodičnom odnosu, o sinu koji se nakon dugogodišnjeg odsustva vraća kod svojih roditelja koji žive sa saznanjem da je on drugačiji.
oni su 10 godina proveli u ćutanju, a razlog za to ćutanje je bio seksualni identitet njihovog sina. Međutim, priča ide mnogo dalje od toga. Mi smo obišli toliko mesta po Evropi gde smo igrali festivala, sad u martu ćemo obeležiti 50. igranje predstave i reakcije su uvek iste. I one zapravo nemaju veze sa time da li je sin gej ili nije gej, nego sa time šta svi u svojim porodicama nismo ispričali, o čemu to ćutimo i kako se zapravo osloboditi svoje porodice. Mislim da je to suština ovoga i ono što svi moramo u životu proći, a to je kako postati individu u svojoj porodici, kako ne ispunjavati očekivanja svoje porodice nego svoja. Glumica Dragana Varagić, koja tumači lik majke, govori o tome kako ova priča prevazilazi teatarski okvir, a kako kaže, gledanje ove predstave nas može navesti na to da sebi postavimo pitanje šta možemo drugačije, kako možemo bolje da razumemo jedni druge i da budemo uzajamno bolji. Mi igramo u stanu u Despota Stefana u Beogradu, znači publika i mi smo osvetljeni istim svetlom. I to je moglo da otuđe publiku, bar za neko vreme, dok se ne navikne, dok ne pristane da smo svi u istom prostoru praktično. Međutim, oni se vrlo brzo uključaju u predstavu, ali skoro od samog početka i prate taj rollercoaster i emocije i događaja i raspada jedne porodice od početka do kraja. Jer ova predstava nije samo potresna, ova predstava je i duhovita i pokušava sa raznih strana da osvetli probleme sve tri ličnosti koji su delovi ove porodice i njihove probleme i šta je to što bi moglo da bude drugačije. Pa se nadam da je to neko pitanje sa kojim publika ode kući. Na samom kraju akteri predstave su pozdravljeni dugim aplauzom. Glumci su po završetku predstave razgovarali sa delom publike o ovoj tematici.